svoju agresivnu stranu odlučio da prevede u profesionalne vode, što se danas ispostavilo kao vrlo pametan izbor. Do sada je imao 7 profesionalnih mečeva i svih 7 je pobedio, a 4 je završio sa nokautom. Poslednjeg protivnika nokautirao je za samo 90 sekundi. Recimo, 2015. sam baš počeo s boksom. Trenirao sam rekreativno do tada razne sportove i od uvek sam smatrao za sebe da imam talenat, ali nisam baš bio siguran da li imam tu odlučnost da se odreknem svega i da baš budem profesionalni sportista, ali eto ispostavilo se da imam. Direkt. Direkt. Dobar, ovako. Direkt. Imamo aprkat. Nikad mi taj aprkat nije bio, ja sam... I imaš kroše. I to je to. Ovo je čista onako viteška ferka i najstariji borilački sport na svetu, tako da mi je to nekako najčasniji sport, a i da se ne lažemo, najbolje se plaća boks. To ti je aperkat od ozda. Volim da se bijem. Obožavam to i zašto onda ne bi to iskoristio da u neki plemenit, jel? U nešto plemenito pretvoriti to kad već voliš tako neko ludilo. Probaj me da udariš u glavu, probaj. Slobodno, nema šansa, probaj slobodno. Idi baš da me udariš u glavu. Evo, da, dobro. I to ti je bokser koji je ligao, ne možeš da ga pipneš. Aha, aha, aha. Ej, onda njega gledaš da namesti. Evo ti ruke. Ja ti reći. A jesi ti ligao bokser? Jako. Jako si ljigav bokser. Jako, i prljav. Znači, nije glupo to da kažeš? Ne, uopšte. Aha, a što znači prljav bokser? Pa, prljav malo, rame malo. Nije bilo dozvoljeno da radi meče dok ne završim fakultet. Mislili su da će me tako odaljiti malo od toga, a meni samo obsesija još veća rasla tom nekom abstinencijom tih mečeva i onda sam sad gladan i žedan i željan svega i tako dalje. Udari desnom rukom, jačom rukom. Ali jače moraš da udariš, neko baba. Ti ako si već odabrao da ideš tim putem, ti onda obručki prihvataš i tu tremu i sve i pretvaraš je u gorivo koje koristiš u ringu. Fora je kad praviš kombinaciju, da sakriješ pravu nameru. Dobro. Da on ne zna, da ne bi mogao te pročita i onda ti ubiješ. Dobro, ko je neki tvoj fazon? Šta treba da... Ja bockam. A ti pomalo? Ja bockam dok ne vidim i onda samo odreaguje. Volim žena da mi poljubi bandažere pre meča, to mi je... Već je postalo neka vrsta neke kao tradicije male pred svaki meč. I naravno, prekrstim se i uđem u ring s verom u Boga, što se kaže.